I eto nas u još jednom live-u, a sad da se mi ovog puta čujemo. To će biti interesantan live, zapravo opis jednog velikog specifičnog događaja koji se dešava upravo danas, 21. decembra. On se po graničnom vremenu, kao što možemo vidjeti, desilo u 18:07 minuta. To je egzaktna konjunkcija Jupitera i Saturna u znaku Vodolije. Znači, u pitanju su dva velika hronokatora koja su prešla iz znaka Jarca u znak Vodolije. Pritom, u ovom proteklom periodu imali smo jedan vrlo dugačak period boravka Jupitera u znaku Jarca, ali to je dugačak znak, znači sporo izlazeći znak, s obzirom na to imamo situaciju da se zbog toga i zadržao više nego od očekivanog i da je boravio zapravo u znaku Jarca, gotovo više, čak i od godinu dana, možda nešto malo više, i evo sada su konačno ove dve planete prešle u novi znak Vodolije i napravila ono što se zove veliku konjunkciju ili ti veliku mutaciju. Sad, zašto je bitno ovo da se napomene? Ovo su veoma ključne stvari koje pokazuju velika razdoblja u civilizaciji, znači pogotovo kada imamo veliku konjunkciju koja prosto menja znak u kome je boravila. Kao što možemo vidjeti, mislim da je negde 802. Zapravo konjunkcija Jupitera i Saturna se desila u zemljanom znaku, tako da se otprilike na svakih 240 godina ova konjunkcija menja u drugi znak i upravo ta promena konjunkcije Jupitera i Saturna u drugom znaku, u drugom elementu praktično, jer ono se, dakle, pre 240 godina dešavala se ta konjunkcija u zemljanom elementu, sada se nakon 240 godina dešava u vazdušnom. I šta to predstavlja? To predstavlja, dakle, veliko razdoblje u čovečanstvu, pa ako smo prošlog puta, dakle, imali tu konjunkciju, mislim da je bilo u biku, onda je akcenat, dakle, akcenat je bio stavljen upravo na taj zemljani element, znači element materijalizma, element gde je počeo da se polako izlazi iz te prosto faze feudalizma i prosto počela cela ta priča, dakle, etape doba materijalnih vrednosti, pojave kapitalizma, pojave, dakle, sistema financija i svega ostalog, konačno je se razvijalo upravo u tom periodu od proteklih 240 godina, znači upravo taj zemljani element dao je, dakle, čovečanstvu jedan bitan faktor kad je u pitanju, dakle, sama priča vezana za materiju i razvoj na tom polju. Sada se, kao što vidimo, mutacija dešava, to jest ta velika konjunkcija dešava se u ovom vazdušnom elementu i naravno ispoljit će se sve u kontekstu elementa vazduha. Znači, konkretno u ovom slučaju ispoljit će se najviše u elementu znaka Vodolije i to će doneti zaista velike promene. Znači, sad možemo ulaziti ponaosu, dakle, u celoj ovoj priči šta može da donese ova faza, tako, koja je u znaku Vodolije, ali prvenstveno ovde ćemo govoriti o čemu? Ovde ćemo govoriti da će ovo najveći uticaj imati na sistem, društveni sistem, generalno društveno uređenje, društveni sistem, i to je jedna fazna promena koja očekuje čovečanstvo. Teritorija na koje se najviše vezuje upravo konjunkcija Jupitera i Saturna jeste Evropa i Sjedinjene države, a s obzirom da je sve ovo u znaku Vodolije, znači ovde se dešava jedan
jedna, hajde kažemo, dramatična transformacija. I sad, to je prosto konjunkcija koja obeležava, dakle, period od 240 godina. Znači, to je jedan široki period gde će se non stop sada konjunkcija Jupitera i Saturna dešavati u vazdušnim znacima. Ona će se ponavljati, naravno, na svakih periodično, dakle, na svakih 12 godina, te očekujemo sledeću konjunkciju u Blizancima, pa u Vagi i tako dalje. I ceo taj proces, dakle, narednih 240 godina očekuje čovečanstvo zapravo upravo tu faznu promenu u tim vazdušnim elementima. Dok ne prođe, dakle, 240 godina i dok se velika mutacija, to je velika konjunkcija, ne dogodi u drugom elementu. Sad, zašto je bitna sama slika Vodolije, naglašena priča Vodolije, šta će doneti na svetskom nivou? Mi smo, kao što smo malo pre napomenuli, znači u pitanju je bila sama Vodolija koja može da predstavi, prvo da razumemo, dakle Jupiter i Saturn predstavlja strukturu, društveno uređenje, sistem. Najviše Jupiter zapravo predstavlja i ekonomske parametre, Saturn predstavlja državu sa druge strane. Sam znak Vodolije ukazuje da će upravo taj strukturalno-ekonomski državni aparat zapravo doživeti jako veliku transformaciju, dakle, na polju čovečanstva. Tako da ćemo imati upravo taj period koji će da se vezuje za ekonomsko-političke promene, prvenstveno na teritoriji, dakle, Evrope i na teritoriji Sjedinjenih država, upravo u tom nekom zapadnom delu civilizacije. Ovo prvenstveno govori, mi moramo da razumemo simboliku znaka Vodolije. Vodolije se jako vezuje sa društveno uređenje, recimo, komunizma. A Vodolije je praktično ljudski znak koji uvek se povezuje za nešto što je socijalna briga, što su socijalne vrednosti, za nešto što se vezuje uvek za priču same socijalne strukture u državnom sistemu. Tako, pa kad imamo sada ovu veliku mutaciju, upravo će akcenat biti na tome. Dakle, ući ćemo u jedan period stvaranja humanijeg, dakle, doba, humanijeg društva, i to konkretno humanijeg društva na polju ekonomije, prvenstveno zato što je Jupiter, je tako tu, i uređivanje, dakle, državnog sistema, znači što jeste simbolika Saturna. Tako da će sada naredni period upravo biti bačen akcenat na te stvari. Kada govorimo o samoj simbolici Vodolije, uvek kažemo da je Vodolije zapravo transparentna i kažemo humana. Pa ćemo imati tendencije upravo te zapadne civilizacije da pređe u sistem te neke socijalne, da kažemo, pravde. Kao što recimo imaju društva koje su, kao što imaju skandinavska, recimo, društva, uređen sistem, znači prvo imamo uređenu strukturu državnog aparata, sistem, a ujedno to će da definitivno prati priču ekonomije, jel da? Znači, pa ćemo onda imati upravo tu jednu socijalnu zaštitu koja će se praktično, koja će imati tendenciju da se primeni, dakle, na sva društva generalno. Naravno, ova konjunkcija Jupitera i Saturna doneće brojne promene, dakle, u trenutnoj Evropskoj, recimo, uniji, znači, koja postoji. Mi smo imali već i Brexit iza toga, naravno ovdje imamo sad period gde će upravo ceo taj stari sistem vrednosti, dakle, da polako otpada. Tako da su to neke stvari koje će bitno da se izmene kada su društvena pitanja, znači, na repertoaru. Ovdje imamo i sliku situacije da je definitivno Vodolija, ako bi posmatrali recimo u nekom energetskoj vrednosti, znači šta je ovo? Ovo je slika, je li tako, obnovljivih izvora energije i korišćenja istih. Dakle, definitivno period od narednih 240 godina obeležava period kada će fosilna goriva, recimo, da prosto budu stavljena iza, a prosto upotreba obnovljivih izvora energije, kao što je
geotermalna energija, kao što je solarna energija, energija vetra i ostali tipovi, dakle, obnovljivih izvora energije će definitivno biti stavljeni u upotrebu. Jer ovde upravo imamo tu simboliku, znači vodolije koje će da se izrazi u maksimalnom smislu. Naravno, ovo ujedno ukazuje, vodolija je isto simbolika, tako, tehnike, tehnologije, pa je ovo i pojava, dakle, period pojave veštačke inteligencije, koja će definitivno da dođe, dakle, na svet u ovom periodu 240 godina narednih. I praktično ono što može da se kaže jeste da će u narednih, dakle, 10 godina 70% zanata, je li tako, izumeriti, jer prosto tehnološki idemo u tom pravcu da više roboti će praktično zamenjivati potpuno, dakle, ljudsku snagu koja upravo, to jest svi ti zanati će izumeriti, jer će roboti, to jest ta praktična primjena veštačke inteligencije praktično moći da radi umesto njih. Dakle, definitivno slika početka novog doba, ali s druge strane, naravno, ovo nosi i rizik od pojave tehnokratskih društva. Tako da, naravno, to je uvek mač sa dve oštrice. Moramo razumeti da je znak vodolije zapravo znak koji simboliše slobodu, prvenstveno, znači, pored tehnike, tehnologije, ljudskih prava, je li tako, vodolija simbolizuje upravo i slobodu. Tako da je to jako velika tendencija čovečanstva da se oslobodi, je li tako, nekih stega, nekih starih sistema, nekih sistema koji su do sada se zasnivali na nekoj piramidalnoj hijerarhiji, i jednostavno ovo je neka priča koja potpuno vodi u novu etapu, u novu eru ljudsku civilizaciju. Može tu još puno toga da se govori, dakle, vodolija jeste zapravo simbolika, kako smo rekli, sloboda, ali definitivno nosi simboliku slobodu u punom smislu te reči, dakle, sloboda i u seksualnoj orijentaciji, pa je naravno pojava, dakle, tog homoseksualizma i prava, je li tako, prava različitosti, je li tako, seksualnih opredeljenja biće i tekako ispoljena, dakle, u ovom nekom narednom periodu, ali takođe trebamo se vratiti na upravo ono što sam malo pre pomenuo, jeste upravo ta pojava plutokratije ili ti tehnokratije koja može upravo da zloupotrebi celu ovu priču i pojave upravo te nove tehnologije koje mi imamo trenutno sada, da bi jednostavno se uspostavila tako svetska kontrola, nadzor, je li tako. Mislim, mi smo u prevodu svi ljudi svedoci, dakle, upravo ovih nekih proteklih dešavanja u prethodnih godinu dana. Videli smo šta se sve dešavalo na globalnom planu i videli smo da postoji zapravo upravo taj jedna struja, ajde da kažemo, te neke stare piramidalne, dakle, strukture koje vuče celu našu civilizaciju upravo u taj pravac kontrolisanog tehnokratskog, dakle, društva, gde će ljudi biti praktično poluroboti, poluljudi, kiborzi, tako slika kiborga koja će biti jednostavno iz glavnog centra negde kontrolisana, što je užasan deo. Znači, ja sad govorim ovde da postoji upravo i ta suprotna strana u celoj priči, u celoj pozadini koja se može završiti negativno, jer ono što astrologija može da pokaže jeste da neki put astrologija zapravo samo pokazuje simboliku datu koja se ispoljava, ali kako, u kom pravcu će ići, pa to najviše zavisi, dakle, od slike kolektivne, naravno, svesti. Da li je čovečanstvo budno? To je sad pravo pitanje. Šta znači simbolika znaka vodolije? Takođe, znak vodolije predstavlja i simboliku koja se vezuje za svest. Višu svest, transcendentalnu svest, jer jedan od vladara vodolije je Uran. I ako znamo da je sada ta velika konjunkcija aktivirala, dakle, vodoliju u punom smislu te reči, onda definitivno predstoji period kada će se svest ljudi, dakle, dizati na višu vibraciju. Međutim, da li će ona biti u dovoljnoj meri podignuta, to je sad naravno diskutabilno pitanje, ali definitivno
će biti akcenat stavljen na tome i jednostavno vibracija se diže, dakle svest se diže. Samim tim podizanjem svesti podiže se i nivo slobode, dakle čovečanstva. Da li će ono biti u dovoljnoj meri kako bi se čovečanstvo oslobodilo, dakle upravo te piramidalne, dakle strukture koja postoji, dakle trenutno, dakle u našoj civilizaciji, vidjet ćemo u narednom periodu koji bude dolazio. Ali definitivno čovečanstvo polako, dakle, ide u tom jednom pravcu. Tako da su to neke otprilike najopširnije, dakle najopštije, dakle slike kada govorimo o konjunkciji Saturna i Jupitera, šta je to što ona može da donese, u kom pravcu će stvari da se kreću u tom nekom globalnom, dakle globalnoj situaciji na mundanom nivou. Evo kao što vidimo, ovo je karta, zamrznuta slika za granično vreme. Vrlo interesantna pozicija ostalih planeta, kao što vidimo, dakle ovde se nalazi i mesec koji je na stepenu egzaltacije Venere, vrlo zanimljivo mesto, znači da će ipak mase, tako ljudi i obično stanovništvo težiti nekoj vrsti ideala u ovom narednom periodu od 240 godina. Vrlo interesantan, dakle, jedan period. Također imamo Marsa, kao što vidimo na 23 ovna, koji je u egzaktnom kvadratu sa Plutonom, koji sa druge strane predstavlja upravo jednu napetu energiju koja definitivno ostaje da se realizuje u ovom nekom narednom periodu, koja će jednostavno vrlo lako prouzrokovati sukob, obračun, sukob, konflikt mnogih naroda, sa možda upravo simbolikom, znači, znaka Plutona, znači upravo tim silama, i da kažemo plutokratskim silama ljudima iza zavese, koji imaju svoju moć, na ovoj planeti Zemlji, koji posjeduju, dakle, svo bogatstvo, koji upravljaju parama, resursima i tako dalje. Tako da, ovo je zaista jedna slika konflikta koja može da izbije u tom nekom opštem, dakle, svetskom nivou. Znači, pogotovo, opet kažemo, na teritoriji Evrope i Amerike mogu se dogoditi vrlo neudobne stvari. I naravno uvek ćemo povezati koje države. Dakle, države uvek u simbolici znaka ovna. Mogu da budu države kao što se recimo Nemačka, jer ona je centralna država, dakle, Evrope. Tako da, tu može biti, dakle, izuzetno velikih problema, izunutra, recimo, jer to je upravo zamrznuta slika nam to govori, ali takođe ovde trebamo obratiti pažnju da je to Mars kvadrat, Pluto, u Jarcu, a Jarac i Pluto nam se uvek vezuje za muslimanske države, za neke stare, recimo, države, i Pluton je uvek, simbolika terorista, migranata, pa će to biti određeni, dakle, problem, pogotovo na podlivlju Evrope, koji može da eskalira, dakle, kasnije u budućnosti, upravo sa tim problemom, ali uvek, naravno, ovo nam govori, dakle, o sukobu naroda sa aparatom sile, sa pobunom, jer uvek simbolika znaka Vodolije je oslobođenje, a gde još uvek postoji, dakle, taj plutokratsko-piramidalni sistem, narod će se svakako buniti i svakako će dolaziti do tih pobuna u narednom periodu, koji mogu biti zaista onako konfliktne do te mere da se mogu dešavati, dakle, i krvoprolića, naravno, ubistva, slika onako jednih unutrašnjih građanskih, dakle, ratova, vrlo nezgodna jedna situacija, znači to su velike prosto energije. Naravno, šta je Mars? Mars je vladar 10. kuće po graničnom vremenu i naravno to će se sve odraziti na vladare koji su aktuelni, dakle, u ovom u periodu na prostorima Evrope i Amerike, tako da je to još jedna upravo simbolika koja ide u celoj priči. Dakle, s kim će se ratovati? Pa s vladarima, znači, vrlo nezgodna jedna simbolika koja ide u celom tom nekom narednom periodu. Tako da upravo to nagoveštava ta velika konjunkcija. Ono što je interesantno jeste da se sve to dešava, kao što vidimo, u pograničnom vremenu u 7. polju, koje se uvek povezuje
za neke stvari koje se tiču drugih država, koje mogu da se tiču recimo čak i politike. Tako, sedma kuća nam se uvek vezuje na neki način i za politiku, tako da će politički sistem dosta da se izmeni. Možemo imati, vidiš, to je vrlo interesantno, uvođenje tog jedne vrste digitalne demokratije kao što recimo postoji u zemljama kao što je Švajcarska recimo, taj neki princip da će prosto biti, tako, glasanje na nivou elektronskog glasanja, ali takođe ovde govorimo i o promeni, to je upravo to promena, dakle, potpuna transparentnost, znači nema više parlamentarne demokratije gde jednostavno velika većina građana nema kontrole, jel tako, nad pojedincima koji su izabrani, jel tako, na vlasti, već se uvodi direktna demokratija gde jednostavno je sve transparentno i da ne postoji nikakva mahinacija i manipulacija, zloupotrebe od strane političara i tome slično. Znači, to je definitivno jedan vid promene koji nam sledi. I naravno ekonomija. Ekonomija će doživeti potpuno jednu transformaciju u naredne 4 godine, s tim što ćemo imati vrlo, vrlo interesantne stvari. Uvek tu treba pratiti Jupitera i njegove aspekte koje se formiraju na nebu, jer oni praktično ukazuju kakve promene, jel tako, će doživljavati, kakve će promene doživljavati upravo ekonomija, svetska prvenstveno. A imaćemo takvu situaciju da Vodolija uglavnom pokazuje da će ekonomija ići u smeru jedne vrste, ajde kažemo, ono što sam na početku govorio, socijalne pravde. Znači, tendencija da ćemo imati sisteme kao što su recimo u tim skandinavskim državama, gde postoji upravo ta neka vrsta socijalne pravde, ali takođe ovo je slika i elektronskog novca, ali tako? Znači, definitivno veoma velika mogućnost ukidanja, jel tako, keša, uvođenje elektronskog novca, neku vrstu digitalne valute, koja bi bila jako dobro da je decentralizovana, kao što imamo slučaj recimo sa trenutnim kriptovalutama, a nikako kao do sada da je centralizovana elektronska valuta koja ima jedan centar iz koga se praktično vodi sve i gde oni praktično štampaju koliko hoće, rade šta hoće, znači jednostavno nemaju nikakvu kontrolu. Znači to je isto jedan od primjera gde može otići u pogrešan, dakle, smer ekonomija, a naravno može otići u pravi smer. Naravno, ekonomija pre dolaska, dakle, upravo na taj jedan nivo koji bi se vezivao, dakle, za samu priču potpune, dakle, transparentnosti i neke vrste sociutopije za sve ljude, ona će proći kroz neke određene faze, jel tako? Pa ćemo imati recimo i period gde će najverovatnije, dakle, kada Jupiter bude prešao u znak Riba, napravio konjunkciju s Neptunom, doći do hiperinflacije prvenstveno, dakle, dolar će možda izgubiti potpuno vrednost, samim tim i evro, doći do kraha toga, pa će onda imati jedan period 2023. dok bude boravio u znaku Ovna, pokretanja nekih inicijativa, novih ekonomija i tome slično. Najveću transformaciju će ekonomija doživjeti 2024. kada Jupiter bude formirao, dakle, konjunkciju sa Uranom u znaku Bika i to je upravo, ja mislim, otprilike negde i godina kada će se ta ekonomska kriza završiti. Dakle, mi smo sada praktično, što se tiče te ekonomije, na samom početku, dakle, te krize, koja bi po nekoj astrološkoj proceni trebala da traje negde otprilike oko 4 godine, a završit će se upravo konjunkcijom Jupitera i Urana, kada će praktično čovečanstvo, jel tako, preći na taj elektronski oblik novca
i jednostavno transformisati ekonomiju u tom nekom, ajde da kažemo, ja se barem nadam pozitivnom, dakle, pravcu. Tako da su to neke bitne stvari. A pre 2024. imat ćemo i konjunkciju Jupitera sa Neptunom. Ja mislim da je vrhunac krize upravo 2022. na tu konjunkciju Jupitera, dakle, sa Neptunom. Tako da su to, eto, neke etape u ekonomiji koje nam, dakle, predstoje, dakle, u nekom narednom periodu. U svakom slučaju, očekuje nas veoma interesantno, dinamično vreme, barem u narednih 4 godine, 5, što na polju ekonomije, što generalno ovako, tako da će imati vrlo zanimljivu dinamiku. Šta je ostalo da se napomene? Pa naravno, ovde je ostalo da se napomene i možda na nekom individualnom planu, individualnom nivou, ljudi koji imaju puno planeta u znaku Vodolije će u naredne 2 godine imati veoma interesantnih situacija i same Vodolije po sebi, dakle, će u ovom, barem do tog jednog dela juna, ja mislim negde, dokle god Jupiter bude boravio u njihovom znaku, da Vodolije praktično mogu da očekuju neke određene dobitke, neke određene stvari koje će im se definitivno pokrenuti na tom nekom ili emotivnom planu ili poslovnom financijskom planu, tako da Vodolije mogu da očekuju. Sve zavisi naravno gde im se planete nalaze. Tako da je to u principu ta priča. To je to što se tiče, ako ima nekih možda pitanja da se postavi, ne znam, da li smo se, čuli smo se verovatno dobro. Evo, Didi M je napisala, kaže, imam Veneru u Jarcu, nadam se da će mi prijeti ova konjunkcija u Vodoliji. Pa sve zavisi gde, na kom stepenu. Ovde se odnosilo prvenstveno na ljude koji su imali, recimo, puno planeta, recimo, u znaku Vodolije. Kao što sam već napomenuo, ako neko ima Jupiter u Vodoliji, Veneru u Vodoliji, recimo Sunce u Vodoliji, ona će imati zaista period koji će biti vrlo dinamičan, vrlo interesantan, imaće baš onako bogatu priču, pogotovo do juna. Mislim da će dotle da se zadrži otprilike negde Jupiter u znaku Vodolije. Kasnije će on definitivno izaći iz tog znaka, imat ćemo neku vrstu pauze od 2 meseca. Onda će se otprilike negde isto na leto, može da se i vidi iz efemerida, znači negde na leto imat ćemo povratak tog Jupitera u znaku Vodolije. Onda idemo dakle iz efemerida. Vidimo već juna će da uđe Jupiter u Ribe. Da će se zadržati do, evo kao što možemo vidjeti, 6. i ceo 7. 2021. I onda će se vratiti u Vodoliju već avgusta meseca i ostaće praktično do kraja godine u znaku. Tako da ima ta jedna pauza otprilike od nekih 2 meseca u narednoj godini gde će praktično Jupiter ostati u Ribama pa će se vratiti nazad i tako. Tako da Vodolije baš imaju onako jednu jako lepu priču. Ok, sa Uranom u Vodoliji nema, Uran je transcendentna planeta, ona je dosta daleka, ali opet može biti jako bitna ako ti je vladar recimo neke lične kuće, 1., 7., 10. ili 4. Znači može doneti, dakle, prelazak Jupitera preko Urana može doneti, dakle, vrlo zanimljivu simboliku. Vidim, kaže 6. polje u Vodoliji, znači ok, tebi bi trebalo na poslovnom planu, sve zavisi da li si u poslovnom odnosu, da li nisi, na poslovnom planu bi recimo trebalo da bude dobra situacija koja bi ti, eto, omogućila konkretno i uspešnu popravku na fiziologiji, na nivou fiziologije, ali takođe
i poslovni, dakle, deo bi trebalo da se uveća kod tebe. Tako da ta priča, eto, prolaska tranzita Jupitera kroz 6 nije loša, odlična je. Kaže, mesec u Vodoliji, šta bi to značilo otprilike? Pa sjajno je imati mesec, dakle, u znaku u kome Jupiter tranzitira. Tako da, vidi, Ana, ti imaš veoma interesantnu situaciju iz razloga zato što ujedno, naravno sve zavisi gde je mesec, ako je u prvoj dekadi Vodolije, onda će biti vrlo interesantan period za tebe. Može čak da donese ozbiljnu ljubavnu vezu, recimo, koja može da rezultira, recimo, brakom, jer su uvek ta dva hronokatora preko svetla kada idu, ima tendenciju to da ukaže, ali isto je bitno da znaš da recimo to period sade sati. Znači to je jedan bitan transformativni period za tebe koji može da donese recimo 2 koraka napred, 1 korak nazad, jer Saturn je uvek nešto što koči, što vuče nazad, a Jupiter je uvek nešto što donosi i vuče, ide napred, tako da znaš da možeš imati izazovan period. Naravno sve zavisi, opet kažem, gde ti se mesec nalazi, ako je ispod 15 Vodolije, to može da znači upravo da je ova 2021. za tebe jako bitna, sve iznad 15 Vodolije može da znači da je to tek u narednoj godini, 2022. Pa što se tiče Laki Luciano, što se tiče rođenja i određivanja poznaka, vrlo lako možete da odredite svaki poznak online. Imate dosta tih online, kako se zove, softvera koji možete ukucati svoje podatke pa da vam izađe, dakle, podznak i da vidite šta vam pada u podznak. Podznak je zapravo sam vrh prve kuće, vrlo lako, u kom znaku padne, to vam je podznak. Kaže, moja Venera je u Vodoliji na 0 stepeni, 7. kuća, bravo Snežana, znači tebe očekuje neka baš vrlo interesantna situacija, barem za ovaj mesec ili negde do 15. januara, može da bude i do kraja januara, znači da, definitivno, ovo može da se realizuje i manifestuje recimo na planu ljubavnom kod tebe kao neka bitna stvar. Kaže, 5 polja u Vodolije, Sunce s Merkurom. Pa naravno, da. Znači, eto, ne, ovo je Svetlana, prosti. Kaže, da, ok, Sunce, Merkur kombinacija, pogotovo ako je još 5. polje naglašeno, ovo je za Svetlanu odgovor, to može da bude definitivno i nešto što da može da aktivira recimo decu kod tebe. Da, rođenje deteta recimo, ili, znači, uvek je 5. kuća ta koja daje život, pogotovo ako si već u nekom dužem odnosu i tome slično. Evo je Jelena, kaže, Sunce, Merkur, Venera u Vodoliji, nadam se dobrim promenama. Pa kako ne, znači, to je definitivno sjajna godina koja je pred tobom, ali upravo te promene će se odnositi u skladu i sa nekim vidom situacija koje mogu da budu propraćene, dakle, trenutnim okolnostima, tako da te promene mogu da se odraze, vidiš, ti imaš Sunce, Venera, znači naravno to ima jaku tendenciju da povuču tu neku ljubavnu vezu, koja može upravo biti opisana tom nekom simbolikom vodolijanskom, neka ljubavna veza s prijateljem, recimo, to bi bila neka kombinatorika, naravno, može razna simbolika da se ispolji, znači to može biti ishitrena veza, paralelna veza, neozbiljna veza, previše slobodna veza, znači, ali definitivno Sunce, Venera, Merkur ukazuje da će jedna od tih stvari biti tebi jako aktivno u toku ove godine, to je naredne 2021. Eko je Laki, pozdrav iz Minhina, nema problema. Ok, kaže, znak Vodolije s poznakom Škorpija, bravo za tebe. Kaže ovako, Saturn u Vodoliji u 3. kući na 28. stepenu. Pa super, ali to je kasni stepen, znači tebe očekuje tamo negde mira, znači da govorimo o miri, tako, znači negde maj, juni očekuju, dakle, tu neku, ajde kažemo,
promenu, tad će ti Jupiter preći preko Saturna. Naravno, sve zavisi čime Saturn vlada. Pazi, on je u 3. kući, to može da se odnosi na potpisivanje recimo nekog ugovora jako bitnog, važnog za tebe. To može isto biti ta simbolika, znači naravno to je isto vrlo interesantno. Kaže Gordana, ima ovako sledeće, kaže Mars na 10.59 Vodolije i Jupiter na 8.27. Pa ovo je fantastično, znači Gordana, znači ti imaš dve planete u znaku Vodolije, dakle u 8. polju, sve zavisi koliko imaš godina. Neki ljudi pod starijim danima upravo na ovakve tranzite mogu da očekuju nasledstvo, koje nije malo recimo, ali definitivno ovo može biti razna simbolika. Znači tebi Jupiterov povratak u 8. polju, vrlo laka trudnoća, jako dobri povoljni aspekti da se ostane u drugom stanju. I tako, znači razne su naravno simbolike. Evo je Mirjana, kaže Merkur u Vodoliji, sjajno, super, odlična godina za upisivanje nekog kursa, recimo, neke praktične, dakle, stvari. Sve zavisi kad ti on prelazi preko, kad će Jupiter da ti pređe preko Merkura. Ana Gašpar kaže, može li se tumačiti tranzit Jupitera i Saturna u 5 za podznak? Sad... Može za podznak, ako sam dobro ukapirao, ako je to sama Vodolija. Može, da, uticat će definitivno objektivne okolnosti jako na tebe, tako da znaš da ti je to. Irena Vitanović. Kaže, meni Jupiter u Vodoliji na 5. stepenu, mislim da je 10. kuća, ali nisam sigurna jel mi je Sunce i mesec Merkur u Ribrin 1. Jupiter u Vodoliji. Odlično, kaže Irina, odlično Irina, zato što je to Jupiterov povratak tebi. A u Jupiterov povratak jeste jedno od najboljih, dakle, situacija kad je u pitanju sam život generalno, sve zavisi u kojoj se fazi nalaziš, koliko godina imaš, naravno to je to. Ako je 10. kuća, definitivno će neke nove poslovne mogućnosti otvoriti. Naravno, ako si ti pre toga u nekoj vezi, recimo intimnoj, znači već duže da traje, ovo može rezultirati i stvaranju porodice, ali tako, zajedničkog života, tako da to ti je to. To je u principu to. Tako da, eto, ja se nadam da ste uživali u ovom live-u. Možemo se čuti naravno i drugi put kad budemo imao stream, pa ćemo, eto, tako da izanaliziramo neke interesantne stvari. U svakom slučaju, budite mi dobro i uživajte u nadolazećim promenama koje nam slede.